Miljane, dobroveče. Dobroveče. Ja se upravo vratio iz Dojkinaca, tamo sam se video sa ljudima, razgovarao i rekao bih da ni ovo veče neće biti dobro, ni ova noć, vaša druga. Pa, upravo tako, neće biti dobra noć, neće biti vjerovatno dobro ni jutro, neće biti dobar ni sutrašnji dan. Evo, mi smo sad upravo došli u topli dom, vratili smo se gore sa položaja sa planine. Ljudi su umorni, evo ih ovdje, sad ćemo da ih smestimo, spavaće svi u toplom dolu i zorom ranom se vraćamo svi gore i krećemo sa gašenjem požara. Dobra stvar koja se je desila je tada je požar koji ide u pravcu Dojkinaca, u velikoj meri lokalizovan i mislimo da tamo neće biti više opasnosti. Po selo Dojkinci i po Četinare, po šumu koja je danas tu gorela. Također i taj potez od Vražje glave do dole do podnožja Belega je također lokalizovan. Mislimo da i tu neće biti većih problema. Naravno, bit će ljudi koji će noćas dežurati gore i voditi računa da se opet nešto ne bude potpalilo. Ali imamo problem koji se nalazi sa ove leve strane u pravcu toplog dola. Požar koji se spustio niz Ivankovice, potez Vurnja, Kurtul, Čungulj, pa ovamo polako ide ka Miđoru, to je potez od nekih 10-12 km koji gori konstantno, vatra guta sve pred sobom, sitno rastinje je već izgorelo, tako da požar sad ili u toku noći će već udariti na Bukovu šumu, pa možda će čak doći gore i do Četinara koji se nalazi u Vurnjama. Ljudi su se povukli, nema svrhe gasiti ovo noćas. Također da kažem, mi smo sad sa ekipom vatrogasaca bili na tom potezu kod Čunguljskog vodopada, kod Kurtulskog vodopada, tu je sad trenutno epicentar. Slobodno možemo da kažemo da tu ljudi ne mogu ništa preduzeti da bi lokalizovali požar. Takvi su uslovi, takva je koncepcije prirode da ljudi ne mogu stići uopšte do požara, a kamoli ga i gasiti. Ja smatram da ako se do jutra ili sutra ne bude pojavilo i da li će to biti helikopter ili neki avion da pomogne, do državni vrh, ko valjda im Stara planina nešto znači, ovi ljudi koji žive ovdje, to je njihov posao, ne možemo mi dovesti avion da gasi požar. Ne znam šta da vam kažem, situacija je trenutno loša. Vidjet ćemo, požar je na nekih 8-9 km od toplog dola. Dobra vest je ta da smo lokalizovali požar koji je na vrhu Belega, potez od Beleđe do Vražje glave. I požar koji je krenuo ka Dojkincima, on će u toku noći, ako već nije, biti lokalizovan. I to su te dobre vesti. Kiša je najavljena tek za četvrtak. Slušao sam danas komentare ljudi gori koji gasi da ovo samo kiša može da ugasi. Tako da, ne znam šta da vam kaže, situacija je takva da nije to uopšte dobro. Vidjet ćemo šta će da donese noć, šta će da donese jutro pred nama. Mi ćemo malo drevnuti, spavati pa se vraćamo na položaj. Koliko sam razgovarao sa ljudima, sutra ćemo ići da branimo isto Četinarsku šumu, izvinite, ali danas me jedin. Da, da. Propastio. Ići ćemo da branimo te Četinarske šume, one su i najvrednije i Četinari lako gore i teško se gase. A šta će da se desi dole? Također da napomenem da je požar na 1000 metara, neki kilometar od privatnih šuma. Ako se noćas bude spustio, od sutra će goreti šume toplodolaca gore koje se nalaze na tom potezu. Miljane, mi razgovaramo negde 19:09 upravo. Čujemo se sutra negde oko 10. Šta da kažem, ako poželim laku noć, to je zaista suludo, ali ajde, ospavajte malo pa nastavljamo borbu. Možda ćemo se sutra i videti. Srećno. Srećno i pozdrav svima. Lako noć, prijetno.